U sklopu 16. dana vina u Trešnjevici na sceni Doma kulture odigrana je još jedna predstava. Gostovalo je Jagodinsko pozorište sa predstavom Heroji. Program Trešnjevačkih dana vina ulazi u završnicu u kojoj predstoje najznačajnije kulturne događanja, kaže predsednik organizacionog odbora Vojkan Ristić. Pa evo, bližimo se samom kraju, predstoji nam sutra veče izvornog stvaralaštva, veče koje okuplja najmlađe u izvornom stvaralaštvu. Dolaze nam gosti iz Brusa, iz Paraćena, iz Drenovca. Sledeće nedelje u petak imamo najlepše veče po meni, veče gde se proglašava najbolja vinska pesma i najbolja pesma o vinogradima i grožđu. To je svakako najvrednije veče u ovoj manifestaciji, jer to veče nam je zapravo i obeležilo ovu manifestaciju i sve ovo što se događa ovde knjigama koje smo do sada izdali. Veče folklora biće završno veče Dana vina, predviđeno je za subotu 19. mart u Domu kulture u Trešnjevici.